Javljajte nam i šaljite nam slike na 065-2069-089. Ostaću bez glasa, od silne priče od jutros, ali ne, to nije samo moj posao, to je moja ljubav da vam damo što više može dobrih informacija. Te tako da znate da će od jula ove godine elektronski upis biti omogućen za srednje škole i fakultete Beogradskog univerziteta. To je najavio direktor Kancelarije za IT i upravu i on kaže da je digitalizacija jedan od prioriteta države, te da će upis dece u prvi razred osnovne škole biti u buduće sve lakši i lakši, a kasnije će se krenuti i sa olakšavanjem elektronskog upisa. Vidjet ćemo da li će to funkcionisati. Za sad znamo da čak nisu ni sve beogradske opštine prihvatile to da imaju e-upravu. Da li je moguće elektronski dobiti baš sve iz katastra? I ko to zapravo može? Šta se dešava u situaciji kada vlasnik nekretnine premine? Da li njegovi naslednici mogu da dobiju elektronski ili moraju da odu na šalter? I šta ako nije u Beogradu neka imovina? Mora li se otići u mesto u kojem se nalazi taj katastar, to odeljenje za imovinu koje vas interesuje? Sve to ovog jutra pitam Maju Radović iz Republičkog geodetskog zavoda. Maja, dobro jutro. Hvala što si tu. Ovo je možda malo teška tema, ali stotine ljudi se sa time suočava svakog dana u Srbiji. Imamo nekretnine na raznim mestima. Vi imate naravno centralni, da kažemo, registar. Ali da li se mora otići u mesto gde se nalazi imovina da bi se dobio vlasnički list? Upravo se u ovome što ste rekli nalazi suština problema. Mi nemamo centralni registar, ne. Već zapravo imamo onoliki broj malih, da tako kažem, baza katastra nepokretnosti koliko imamo službi za katastar nepokretnosti. Dakle, za svaku opštinu imamo posebnu službu za katastar nepokretnosti i ona u okviru informacionog sistema koji je trenutno još uvek u funkciji ima sobstvenu bazu podataka. A mi jednom nedeljno ažuriramo tu jednu, da kažemo, zajedničku bazu podataka. I na to sam mislila, znam da imate preko interneta tako takođe. Tako je, ali ona jednostavno nije ažurna na dnevnom nivou, a to nam je veoma važno. Čak da bismo bili sigurni da je neko vlasnik nepokretnosti, u jednom ranijem periodu je uvedeno ne samo da se upisuje datum kada je izvršeno podnošenje zahteva, već čak i vreme kada je neko podneo zahtev za upis u katastar nepokretnosti. Jer je, nažalost, situacija takva da nekretnine kao jedan od najvećih kapitala koje jedna osoba poseduje, često su predmet prevarnih radnji, često predmet duplih prodaja i tako dalje. To je problem zapravo. To su problemi koji su zapravo nužni da budu predupređeni upravo time što ćemo voditi računa o tome ko je prvi podnosilac zahteva i zbog toga navodimo u katastru osim datuma čak i vreme kada je neko podneo zahtev za upis u katastar nepokretnosti, kako ne bi došlo do toga da neko pokuša da zloupotrebi tu situaciju i da dva puta u jednom periodu proda neku nepokretnost. Imovina je ozbiljna stvar. Dakle, ceo naš život svodi se na biološko produženje i na sticanje imovine, otprilike. Grubo sam rekla, ali se o imovini brinuti mora. I onda je taj neki moment nasleđivanja u stvari bilans čovekovog života. Šta i koliko je stekao. Šta sad biva kada, recimo, naslednik živi u Beogradu, a da objasnimo plastičnu situaciju, a kuća ili seosko imanje, recimo, na teritoriji opštine grada Vranja. Kako ide procedura? Jel može makar da zahtev uputi iz Beograda? U ovom trenutku, s obzirom da je baza podataka još uvek nije jedinstvena, ali to jeste jedan od najvećih zadataka projekta unapređenje zemljišne administracije u Srbiji koji se sprovodi uz podršku Svetske banke. Dakle, to nam je glavni cilj da postignemo, da imamo tu jednu zajedničku bazu kako bi građani zapravo, nezavisno od toga da li su oni u Beogradu, u Nišu, u Novom Sadu ili u nekom selu u Vojvodini ili na jugu Srbije, mogli zapravo u svojoj lokalnoj službi katastra da dobiju svu potrebnu dokumentaciju, nezavisno od toga gde se imovina nalazi. U ovom trenutku neophodno je po list nepokretnosti otići u službu katastra nepokretnosti na teritoriji one opštine gde se nalazi nepokretnost. Moguće je e-mailom uputiti zahtev, međutim neophodno je uplatiti potrebne takse i svakako je u konačnici potrebno otići po taj list nepokretnosti ili eventualno dobiti list nepokretnosti poštom. Ali ja bih voljela, dakle, da u ovom slučaju o kome govorite kada se radi o nasleđivanju, jasno je da se radi o situacijama koje su dosta zahtevne, pre svega emotivno za pripadnike
porodice, preminule osobe. I tada je potrebno zapravo, osim mnogih drugih brojnih administrativnih poslova, obaviti i ove administrativne poslove koji se odnose na katastar nepokretnosti, preuzeti na vreme u nekom najkraćem vremenskom periodu nakon toga što je neko preminuo, nabaviti listove nepokretnosti kako bi bili spremni za trenutak kada dobijete poziv za ostavinsku raspravu. Dakle, odmah posle nečije smrti početi sa prikupljanjem dokumenata, mada evo kao što Maja reče, jeste i tekako zahtevno. Taj period je veoma težak i emotivno, a onda se ispostavlja i organizaciono. Šta dalje biva? Kada sud donese odluku ko je naslednik, jer se on automatski uvodi ili je potrebno da neko sa sudskim rešenjem ode opet u katastar i da se prijavi da je on sada vlasnik? Kako to ide? To je takođe predmet zakona upis... Zakon o upisu u katastar nepokretnosti i vodova i sud predstavlja obveznika dostave, s tim da mislim da još uvek nije došao na red da se sudovi uključe u elektronsku dostavu. Još uvek mislim da se tim poslom bave samo javni beležnici, ali dakle zakonom su propisani svi obveznici elektronske dostave. Dakle, mislim da sudovi imaju mogućnost da do 2020. zapravo pripreme sve tehničke parametre, da tako kažemo, za primenu e-šaltera i elektronsku dostavu dokumentacije, s obzirom da zapravo je potrebno nabaviti i dosta IT opreme, nabaviti prilagođen softver i tako dalje. A je li onda preporuka da sami ti naslednici odu do lokalnog katastra, da upute mail, da zovu, da skeniraju dokument? U ovom trenutku da, zaista mislim da bi naslednici trebalo da se pripreme na taj način što će imati listove nepokretnosti, sve imovine koju je ta osoba posjedovala. Jedan od načina da se informišu je svakako da koriste naš web sajt geosrbija.rs ukoliko im je poznato gde sve imaju imovinu, gde mogu naći parcele. Pre svega se to odnosi na zemljište. Često se dešava da zapravo naslednici ne znaju šta od zemljišta treba da naslede. A takođe jedna od mogućnosti je i da u slučaju da je osoba iz njihove bliže porodice preminula, u sedištu Republičkog geodetskog zavoda podnesu zahtev za listu svih nepokretnosti koje su se vodile na ime te osobe kako bi zapravo saznali gde sve poseduju imovinu, a onda se uputili ka službama u kojima imaju zemljište ili nepokretnosti za koje će zatražiti listove nepokretnosti koji su zapravo potvrda o vlasništvu. Mnogo hvala, Majo, na ovim izuzetno korisnim savetima i uputstvima. Situacija sa kojom se pre ili kasnije svako suoči i koje je neophodno da poznajete unapred. Najbolje je da uvijek imate ažurirane dokumente, ali u nekim situacijama prosto mora se brzo reagovati. Maja Radović, Republički geodetski zavod. Čuli ste veoma važnu